Čestitam i treneru i devojčicama na stvarno velikom uspehu i velikoj borbi i srčanosti. Eto, samo ovako u jednoj reči, kakvi su utisci posle ovog dramatičnog finala? Pa sigurno je da smo svi radosni i ponosni na ovu drugu titulu. Jedna vas slična generacija osvojila ekipno prvenstvo države u svom jedinom izdanju pre dve godine do 12 godina. A to je bilo u Vineru, je li tako? Aha. Tako je. Da. Tako da naravno da smo zadovoljni. Mnogo nam je falila Anđela Lopičić, koju pozdravljamo. Ona je deo tima i kada nije tu, ali je danas igrala svoje veliko finale tenis Europa do 16 godina u Francuskoj. Da, čestitamo je mi, da, svaka čast. Tako da, eto, danas imali dva velika finala. Jedan game je odlučio da ovo finale dobio mi, ali i ta borbenost devojaka kojima čestitam još jednom na tome, kao i teniskom klubu Fair Play na fenomenalnoj odličnoj borbi. I zaista od zadnjih trenutka do kada nismo računali gemove, nismo znali ko je pobedio. Da je bilo drugačije, ne bi nam bilo pretjerano krivo, jer finale je bilo zaista onako kako treba da bude. Da. I ovo takmičenje je dobilo na kvalitetu zadnjih par godina uz angažovanje Teniskog saveza Srbije. Dosta je bilo ekipa. Koji su se potrudili da ponovo vrate ovo takmičenje život. Upalo je bilo jednu krizu pre par godina, ali sa par dobrih poteza su vratili atraktivnost ovom takmičenju, koje sigurno mnogo znači, naročito deci koji učestvuju u njemu, da osete taj timski duh. Da. A ako još se to začini sa pobedom, onda je to zaista fenomenalno. Da. Jeste vi zadovoljni organizacijom? Naravno. Mm-hmm. Imali smo sreće sa vremenom. Da. Tako da nemamo nikakvih primjedbi. Hvala puno. Doroteja, kakvi su tvoji utisci posle svega? Da li si zadovoljna uopšte svojim nastupom ovdje? Pa jesam. Prvog dana sam pobedila Katarinu Knez i drugog dana sam predala, ono, nije bilo potrebe da igram. Trećeg dana, odigrala sam i prvog dana Anja super dubl i danas. Danas da, u dublu ste baš bili super. Da, danas sam isto super odigrala single sa Nevenom, mislim, zadovoljna sam ja. Da. Prvi set je bio onako gust, a i drugi je, bio da, dobar i tu je bio taj čuveni game koji se pominje, da. Anja, ja sam gledao taj tvoj meč protiv Ana Marije, zaista si, čestitam ti stvarno na srčanosti i falili ti snage i možda, mislim, još nemaš tu visinu, ali pošto si dve godine mlađa, svaka čast. Šta si razmišljala na 4-6 u drugom setu? Pa, na meč loft? Da. Pa znala sam da moram tad odigram sve što mogu da bi uspela možda da vratim, a ako ne, onda nema veze. Kao da si odlučila u sebi da napadneš? Pa da, na drugom meč loptu sam morala da odigram back in paralelu i ušlo je i ona nije vratila, tako da... Svaka čast. I ti nisi znala da jedan game može da utreće se? Ne, uopšte nisam znala dok mi nije tata rekao da smo pobedili. Nisam ni znala uopšte da ima veze. Recimo, je ti čudno da sedi trener pored tebe i tako? Je li ti to drugačije malo nego... Pa možda malo, ali ne toliko. Ne toliko. Dobro, želim vam puno uspeha dalje i uživajte danas u ovoj tituli. Hvala. Rade, čestitam na velikom uspehu u finalu i eto, za malo i prvo mjesto, jedan matematika je na kraju odlučila i naravno eto, i na borbenosti vaših devojčica i kakvi su utisci sa turnira? Pa generalno, prvo da čestitam pobjedniku teniskom klubu Haron. Mislim da su apsolutno zasluženo pobedili, bez obzira što je jedan game odlučivao. Također čestitam i mojim devojčicama koje su borile su se, dale su svoj maksimum i mislim da je to trenutno sad naš maksimum. Realno to je maksimum, iako je bilo rezultatski jako gusto, ali u suštini to je to. Finale jeste za nas veliki uspjeh. I mi smo, mogu da kažem, zadovoljni svoj prvoj godini biti učesnik finala i tako ipak tijesno izgubiti, ne treba biti nezadovoljan. Zahvalio bih se svim koji su došli da uveličaju ovu manifestaciju, jer zaista smatram da je ovo pravi potez Teniskog saveza Srbije. Bila je organizacija također jako dobra, i sudije, i direktor turnira, i svi ostali, i roditelji. Mislim da su se maksimalno potrudili da protekne sve u
fair i korektnoj atmosferi i tako i bilo. Da, evo ja sam video jedan gem je odlučio i opet svi su sportski sve prihvatili. Tako je, mislim da nije bilo ljutnje, sržbe sportski smo čestitali. Sljedeći put siguran sam da će oni nama čestitati i to je to. E, hvala puno. Može. I srećno. Ana Marija, da, ti si učestvovala sad u ovom ključnom meču. Koliko sam shvatio, ni ti ni Anja niste znali da jedan gem može da odluči. Ne? Da. I bolje da nisi ili kad sad... Bolje da sam znala. Možda bi bilo drugčije. Da. Dobro. Kako ti se dopada da učestvuješ na ovako ekipnom takmičenju u jednom individualnom sportu? Šta je drugačije? Kakve si? Pa što igram za ekipu i... Jel ti znači što kad te ono bodre drugačije? Da. Kristina, samo ako može malo bliže. Kako si ti zadovoljna sa turnirom? Pa, bilo je dobro. Ti si uglavnom igrala dublu? Sve dublu? Da. Odlično si igrala, koliko vidim. Sad bilo je tu mečeva stvarno teških koje ste, da, ono protiv Meridijana izgubile. Da. Kako si zadovoljna svojom igrom u dugu? Moglo je bolje, ali dobro, sljedeći put. Kako se tebi dopada ovako da učestvuješ na timskom takmičenju? Pa, svidjelo mi se. Jel prvi put da učestvuješ? Ne, nije. Drugi put. Nevena, samo ako može malo bliže. Ti dok si igrala, vodila si 5-0, to je bilo u drugom setu, pa je onda Doroteja uzela taj gem. Sad neki kažu da je to ključan gem, ali naravno svi su ključni. Kakvi su tvoji utisci za turnir? Lepo je sve, svidao mi se organizacija. Mm-hmm. Hrana je bila super. Dobro. Piće također, voda, nema veze. A kako si zadovoljan svojom igrom, jesi dobila sve mečeve? Pa, singlove sam sve dobila, a dubl sam izgubila sa Kristinom. Ali zadovoljno. Da, dobro. Teodora, ti si igrala, boga mi, guste mečeve danas, a juče? Pa juče bio jako gust meč. Protiv Mine, a dan, da. Danas protiv Milice i... Jako bilo teško, ali eto, uspjela sam nekako da izvučem. Oba meča si dobila u trećem setu. Da. Svaka čast. A kako se tebi dopada ovako da učestvuješ na ovom timskom takmičenju? Pa lepo je, a i ne zavisi se od mene, nego i od drugih. I svi smo ekipa i zajedno se borimo. Da. Hvala, čestitam i srećno dalje.